I pozdrav svima, ja sam AP Sektor, danas igramo Dueling Network. Šta je to? To je Yu-Gi-Oh! Tako da vidimo koga tu imamo. Host Duel. Ajde neko da ubode. Koristim naziv Deathlord. To sam od uvijek davno koristio. All Stars Left. Ajde neko da ubode. Niko ne vole mi niko. Ajde neko bre, ubodi. Ćemo cancel duel, ajde se ja nakačim na Bad Spikes. Vidim da će Bad Spikes da mi prihvati. Waiting for response from host. Ajde bre, jebem ti mater Bad Spikes, prihvati. Odbio je. Marš. Jebem ti majku. Ajde ti. Light, dark, arrow. Waiting for response from host. Ovo je prihvatio. Ajde vidimo, uzet ćemo kamen. Šta će onda uzmemo? U isto kamen. Ajmo mi papir. Da ćemo ponovo kamen. Ajde bre, izaberi pička ti materina. I on je uze papir. Ajmo mi sad makaze. Vidimo šta će on sad. I on makaze. Ovo jebem ti mater. Ajmo mi sad kamen. E sad sam ti jebo kevu. Ha. Sad se zajebo malo prijatelju. Ali nažalost ja idem prvi. Tako da nemoj se ljutiš. Vidimo šta imamo ovdje. Shadow Spell. Dobre karte. Idemo Drop. Lord of Tea. Dobro. Pozovemo Kaiser Seahorse. Set. I ti isto. Dole. Savršen potez. Još što će naš dragi prijatelj da uradi. Hajde Dark Experiment imate. Kada su Charity si aktivirao, a? Učeš 3 karte, bacaš 2. Dobro, nije problem. Treba sam ti chainujem kartu, ali dobro. Šta si bacio? Kaiser Glidera, a? Da li neki misliš bilo koja? Pitamo. Kaiba deck. Ima isti špil ko ja, pretpostavljam. Da ćemo da aktiviramo moju kartu. Ti kurac, sine. Tako da. Što ovo ti radi, brat? Dobro, super što si sklonio. Ja sam na redu. Ajde uništimo to što imaš tamo dole. To dole je ovdje. Magic Jammer. Dobro, sad smo otkrili što imaš. Možda baciš jednu kartu iz ruke. Discard. On card. Deed card, sam napisao. Dobro. Hajde, pozvat ćemo... Tepćenje Gianta. Dobre karte si bacio. Hajmo, druže, gubiš 2900 životnih bodova. Imam plavog smaja da to uradim. Čemo i tref kartu i plaćam sebi 600 životnih. Gift of Mystical Elf. Ja sam se osigurao za 600 više. Ti prijatelji jebi mater svoju. Opa, šta je ovo? Future Fusion. Ja sad mi spoji neke pistarije. Ovo je Continuous karta. Smorit ću se. Sad mi tu uvali nešto. Join deck.
Ne, sad ga pozove Cyber, neki Fusion. Što vidim da je bacio Cybertruck, jao ne. Meša špil, mamu ti jebim. Zajebani smo. Koga ćeš mi uništiš? Znao sam. Si šupak. Ja kupim 900. Jebi ga, šta se radi ovdje? Sljedeća karta je polimerizacija. Ne mogu ništa, nego da se branim. Idemo Lord of D u odbranu i Kaiser Seahorse u odbranu. And face and turn. Hajde govnaru jedan, ti si na redu. Vuču, pička kartu. Stavlje dole, šta je ovo? Neki kurac. Daro, nebitan si. Džinzo, shit. Pozvo mi Džinza, jebe u mater. Mi ne možeš ništa, prijatelju, jer sam ja u odbrani. Jebo sam ti mamu. Next turn. Heavy Stormić, to aktiviramo. Šta bre? Sklanjaj se, ajde. Vidim što ima Call of the Hunted. Brate, odlučio sam da ovdje stanem jer sam se iznervirao nešto, nemam živaca da igram. Ako vam se svidi klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte i